Dobar dan, dobrodošli u moj novi video. Danas pravimo pohovni kačkavalj. Za to nam je potreban kačkavalj, obična hladna voda, brašno, jaja, prezla. Ovaj kačkavalj sećemo ga ovako na širinu prsa, znači otprilike iz ove kocke dobit ćemo ove kocke nekih 450 grama, dobit ćemo 6 ovako da kažemo komada. Tako da seckam to, pa idemo na ređenje i na pohovanje. Sad se neko vjerojatno pita zašto voda? Pošto je kačkavalj generalno suv i ne bi se lepilo brašno za njega, prvo ćemo ga umočiti u vodu. Tako da prvo isečemo ovaj kačkavalj kao što sam rekao. Ovakve komade, otprilike, tako da isečemo sad sve odjedno. I evo ga, kačkavalj je isečen, kao što rekao, pošto brašno ne bi se lepilo kao za kačkavalj, pošto u principu su, prvo će ići u vodu, brašno, jaje, prezla, tiganj. Ali idemo o tom potom, jedno po jedno. Jaja sam onako solidno, fino posolio. Ja samo da ih jedno brzinu lupam. Evo. To je to. Brašno ja ćemo ovde. Kao da bi se to sve videlo, kao što rekao, kačkavalj prvo ubacimo u vodu, pa onda u brašno. Vidite kako se brašno sada zadržava na kačkavalju. I sad prelazimo u jaje. Iz jajeta prelazimo u, čekaj samo prvo mani kadar, da bi to mogu da snimim sve, prelazimo u prezlu. Tako. Pomerim ovo sad da snimim u jednom kliku, da ne moram posle svaki komad da vam prikazujem, sad ću samo jedan ovako da se zaigram, da bi vidite. Sad ovo vraćamo u, opala. Vraćam u jaje. Uzim ovako na viljušku i prebacam ga ponovo u prezlu. Gledajte da se svaki detalj, svaki deo kačkavalja fino obloži sa prezlom. I sad smo uzimili posudu. Evo je stigla posuda. I sad ću ovako to da poređam sve redom ovde. I kada ovo bude poređeno, ide na 10 minuta u frižderu. 10-15 minuta da se čisto malo stegne. A ja prelazim na dalje ovo mazanje za pohovanje. I evo, znači probale su 10 minuta u frižderu, idu napolje, idu u tiganj. Ajmo. Peče se nekih 3 minuta jedna strana, onda se okrene druga strana, 2 minuta i to bi trebalo da bude to. Čisto da jaje bude termički obrađeno. I evo, posle nekih 3 minuta, ne znam kako gleda ova strana, fino. To je to, ne treba to da izgori, da pregori, da se okameni. Tako da, mnogo mu znači dva puta kroz prezlu i jaje da prođe. I voda je jako bitna, jer kačkavalj, kao što rekao, suv i nema zašto da se hvata brašno. Hladna voda, brašno, prezla, jaje, prezla. Je dobro se snima.
Vidjeli ste. Znači ona strana se pekla 3 minuta, ova strana će ići 2 minuta i to će da bude to. I evo ga, ovo bi trebalo da bude gotovo. Kora je počela da puca. Da, to je to. Vadimo, režemo na tanjir. I možemo ovo ovako izlaći u ove. Znači imate mogućnosti pokupiti ovaj kačkavalj koji je iz prve ture, jer samo može da vam pravi problem. Problem. Nije problem, nego može da izgori previše. Ja sam pokupio nešto. Ubacimo sledeću turu. Zavit ćemo, ne, ubacimo ovaj zadnji komad. Poslednji. Ne veze. Ništa, pečemo sad i ovo 3 minuta. Evo ga, otkrećemo i drugu turu. U principu, kad ima više kačkavalja da se pohuje, mora da se meni ulje. Ne bi bilo loše ulje da sam zmenao, ali za 8-9 parčadi, a kućna je varijanta, neće nam smetati, tako da nije loše promeniti ulje, ali dobro. Tako da ispečem još ovih 4 komada i ostavim još jedan komad i to je to. I evo ga, pohuveni kačkavalj je gotov. Kao što ste videli, vrlo jednostavno, vodu nemoj da zaboravite, možda sam i dosadan s tom vodom, ali jako je neophodno za ovaj rad, da bi to sve bilo kako treba. To je to za sada, za ovaj video. Vi probajte napraviti ovako ili slično, kako god. Do sledećeg videa.